Noć sama na trotoaru auto i srce u kvaru, signal za pomoć šalje mu ponoć, a ti daleko stani. Da je beogradska publika i tekako bila željna, Tanje Savić potvrdio nam je i veliki broj onih koji su u što većem broju pristizali na prestonički splav River, gde se ova pevačica svake srede brine za dobar štimung. Ja ne znam kako će glas da me služi večeras, zato što sam malo i promukla od nespavanja, ali ajde, potrudit ću se da se to ne primeti. Pomoći će mi puno moj kolega Peđa Medenica, koji je sa mnom večeras, moram da napomenem. Ja uvek rado pevam u Beogradu, volim Srbiju, volim Beograd, sve što je vezano za Srbiju. Ni Tanja nije krila pozitivnu tremu, ni uzbuđenje što će posle duže pauze ponovo zapevati u Srbiji i družiti se sa ljubiteljima njene muzike. Kod mene je uvek trema prisutna, nebitno je gde pevam, da li sam u inostranstvu ili tu, ali uvek je pozitivna trema tu. Ali dobro, to je i super, znači da uvek, kako da kažem, uvek se trudim da se pokažem u najboljem svetlu. Ono što ju je te večeri najviše plašilo jeste kiša, koja je u jednom trenutku pretila da poremeti planove za odličan provod koji je Tanja želela da priušti prisutnima na ovom splavu. Malo pre nego što sam pošla od kuće, sam pomislila, jao ljudi, neće valjda opet kiša kao prošli put. Ali sva sreća nije, super, stala je. Da se se me još ometa, da budem ti bandometa, i da si Bogu iza leđa, znam da tvoja sam, da tvoja sam. S obzirom da je nekoliko sati pre nego što je stigla na splav doputovala iz Makedonije, gde je prethodnu noć imala nastup, ova crnka nam se požalila da je pomalo umorna. Jesam umorna, ali ajde, ja ću se truditi da se to na mom licu ne vidi. Lepo sam raspoložena, to me nekako drži, jer sam stalno okružena dragim ljudima. Stvarno su svi dobri prema meni i to se oseti jednostavno. Ne možete da budete tužni i umorni pored takvih ljudi. Jer ti srećo gajiš ljubav samo prema sebi. Da li su Tanjini roditelji koji žive u Radincu kraj Smedereva zaista poplavljeni i da li ih Tanja ne posećuje? U želji da saznamo istinu, pitali smo pevačicu za komentar povodom ovih novinskih natpisa. To što se tiče da mojih roditelja, da su oni bili poplavljeni, to uopšte nije istina. Ja ne znam koji su to mediji zvali moju majku i ispitivali, ona je žena sasvim normalno razgovarala sa njima, oni su to iskoristili. I onda su oni preokrenuli priču kako je poplavljeno Smederevo, a kako Tanja neće da obiđe roditelji i tako dalje. To je stvarno glupo. Mislim da ne treba tako na taj način krasti ljudima pažnju da bi ljudi kupovali novine i tako dalje i tako dalje. Sve to najbolje što na tebi je, sve to mojih ruku delo je. Uprkos svim obavezama oko posla kojima se sa puno ljubavi vratila, Tanja uz pomoć supruga Dušana stiže da bude savršena majka, ali i odlična kuvarica. Jao, nekako stižem, ja ne znam kako se postiže, majke mi. Danas nisam kuvala, preksinu sam kuvala večeru za sutra dan, deci, a kuvala sam je od 9 sati uveče do 1 noću. Znači to je, ja volim to da se polako krčka na vatri i čekala sam, nisam se ni naspavala kako treba. Umećem u kuhinji se do sada nije javno hvalila, a kako nam je otkrila, kulinarskim tajnama ju je najviše naučila majka. Pa volim jako da kuvam, nekako sam to sama naučila, nekako jednostavno kad postanete majka i život nas natera da morate da kuvate, jednostavno to samo dođe po sebi. Pomoć u kuhinji nesebično je pristiže i od supruga Dušana. Ja i moj Duško isto mnogo lepo kuva, ali on kuva internacionalnu hranu, znači za sva područja, on je više ono, voli taj food, ne znam, isto italijanske stvari kuva, on je stvarno super majstor za to. Razume se one začine i sve to ja nemam pojma, ja samo znam šta je vegeta i tako to. Ove naše domaće proizvode koristim. Ja kuvam domaću hranu, onako baš domaćinski što se kaže. To sam od moje majke nasledila. A otkrila nam je i kako Dušan reaguje na njene domaće specijalitete. Kaže mi, jao ljubavi, pa ovo je prelepo, ovo je stvarno lepo. A to mi je stvarno ipak najvažnije.
ako me on pohvali, a on je inače kritičar, jako veliki. Ako me on pohvali, onda znam da je stvarno dobro. Period pred leto rezervisan je za singlove i nove projekte, a ova pevačica nam je otkrila da svojoj vernoj publici priprema čak 3 nove pesme. Pa ja pripremam 3 nove pesme, a možda i 4. Ali ne znam kada će se to stvarno ostvariti, zato što ja to želim da to bude onako lepo propraćeno na tenane, onako dobro urađeno, kvalitetno. Ja sam jako teška po tom pitanju. Nisam stroga, ali ja volim da sve onako bude kako ja zamišljam.